Ljudi, pozdrav! Ovo je posljednji video u ovoj seriji, tačnije na ovom poslu, i uvek volim na kraju da napravim poređenje, dakle da vidimo kako je to bilo na početku, kako je na kraju. Evo, mi radimo neke završne radove i ajde da vidimo šta smo napravili. Praktično nam je ostalo da postavimo ove žlebnjake samo na ovoj uličnoj strani, sve smo već uradili i to ćemo završiti za 2-3 sata i onda odlazimo, dakle razlaz. Sve u svemu, ajde malo da vas provedem kroz posao. Ovdje je ostala rupa koju ćemo zatvoriti. Limar je odradio njegov deo posla, odradili smo i ovaj mali krović ovdje. U nastavku videa ću pustiti naravno i dron. I odradili smo i ovu dvorišnu stranu. I evo ovako to izgleda. Crep je lep. Lepo izgleda. Evo nam i gazdarica, nešto nam svaki dan kuva. Svaki dan nam kuvaju ljudi, hrane nas, poje nas, čoveče. Lepo izgleda. Terasu smo sredili. I počistili smo smeće. Znači, čekamo da dođe prikolica da se to potovari. Sve je složeno. Pomilice, to ćemo sve da sretimo. Sve u svemu, ovu uvalu, vamo, dakle u ovom limu sam ja sekao. I dosta sam ja to lepo isekao, uvek može bolje, ali solidno. Čekamo da padne kiša, da upere pršinu. Htio sam to da zalijem vodom, ali znate šta ljudi, nije nam se dalo. I nemamo crevo, to je pravi razlog, nemamo crevo da zalijemo krov, da očistimo od pršine. Ovako izgleda ovaj krov. Znači, baš smo ga sredili. Limar je odradio fantastičan posao. Idemo iz. Ovo je ta iza strana koju smo sredili. I ova strana mi malo zadavala problema, zato što ima tu betonsku atiku i onda sam tu imao muku da tu prvu letvu uklopim. Ali sve u svemu, ljudi su zadovoljni, ovo je dobro odrađeno. I ovu šupicu bi trebalo isto da pretresemo, ali ne sada. To ćemo neki drugi put raditi. Ima u ovom dvorištu još dosta posla. Sve u svemu, kreće se od krova. Dakle, prvo krov, pa sve ostalo. Složili smo i stari crep. On će biti iskorišten za te neke pomoćne objekte i tako. Možda za neki boks za psa. Ili šta god, sve u svemu složili smo ga ovdje, pa nek čeka svoj red. Dakle, ovi grebeni su isečeni i namontirani, sad praktično treba uraditi suvu montažu žlebnjaka. I to je to, eno tamo iza i ono je završeno. Krov uopšte nije mali, 322 kvadrata sam izračunao. I evo nas, tu smo. Final. Majstor Sale radi posao sa cigarom u ustima.
I ljudi, dok pakujemo alat, da kažem nekoliko reči. Znači, pakujemo se, gotovo je. Posao je završen. Sve smo uradili onako baš. Vidi se i dijagonala kako je lepo složeno u krovu. Sve u svemu, dobili smo lepe pohvale od ovih domaćina. Oni su jako zadovoljni. I to je to. Idemo još malo samo. Prezadovoljni, eno ih tamo. Idemo sada da ih intervjuiš. Ovaj detalj ovdje mi se jako sviđa. Jako smo to lepo zategli i ispeglali. I ona uvala mi je onako baš autentična. Hlebnice su legli lepo. Tako da dobar posao. Malo smo i terasu ovu još produžili i zategli. Sve u svemu dobro. Za svaku se preporuku. Da. E, a šta ti je ovo? To je nargila. To je... Jel valja to išto? Domaćini, hvala i vama, vidi. Hranili ste nas, pojili ste nas, svaka vam čast. Znači, to... Znači, pravo domaćinski, nema šta. Evo, i mi vas pozdravljamo, idemo dalje. Ugostili su nas. Da. Lepo smo se družili i sad je vreme, znači da se ide dalje. Bilo bi dobro da ima više ovakvih domaćina, ali suštinski naš narod je veoma široke ruke gdje god da radimo. Tako da, drago mi ste zadovoljni. Hvala vam još jednom. Jeste, većina su ljudi na mjestu. Da. Domaćice, hvala ti na svemu. Hvala vama. Pamtit ćemo te. U daljem radu. Dobro, budu tako nasmijani, dobro raspoloženi, kako si bili ovdje, da se hvala. Hvala. Lojalni, odgovorni, pravde, sposobni. Da. A ovo je stalo kod svega. Ništa, idemo ljudi. Da. Ajmo.
Thank you.